medicinska sestra Stana. O, kakav divan dan, Zekane. Zekane, šta nije u redu? Sestra Stana dolazi kod nas. Ne dozvolio je da me umota u zavoje ili da me oblepi flasterima ponovo ili da vičem ponovo. Sida ti, Zekan. Ne brini, Bane, evo me. Reci mi, gde te boli? O, ne brini, Stano, dobro sam. Stana voli da bude medicinska sestra, zar ne, Zekane? O, ne! Ide ka nama! Nema igranja dok ne ozdraviš, Zekane. I bez skakanja, molim te. U redu, sestra Stano. Postaješ sve bolja u igranju medicinske sestre, Stano. Hvala, Ružo. Voljela bih da nije Kobajagi. Želim da imam pravog pacijenta, da se brinemo nekome. O, hajde, Suncokretiću, ne budi tužan. He? Ups, oprosti. Spasao si ga, Medonjo. Zar ne treba da voziš malo sporije, Bane? Povredit ćeš se. Ma nema šanse. Postavit ću najnoviji rekord. Vozit ću od Ostojnog brda do Ružine kuće. Hoćeš li da vidiš kako sam brz? Ne, hvala. Imam neka važnija posla. Zabrinut sam za Suncokret. Nikako da malo živne. Valjda nije bolestan. Pokaži ga Ruži. Ona uvek ima rešenje. Hajdemo. Vežba ću usput. Drži se, Zekane, stižem. Dobro je, dobro sam. Umalo da budeš prvi pacijent, sestre Stane. Naći će se već neko. Ali, Ružo, da bi Stana imala pravog pacijenta, neko treba da se povredi ili razboli. Da, ali to je poslednje što bi Stana želela. Evo ga, Ostoja, sad je bolje. Ali Stano, baš ništa ne fali mom nosu. Možda mu zafali, nosevi su nezgodni. Moje gnezdo uništeno je. Da li si se povredila, Plavka? Nisam, ali pogledajte moje gnezdo. Gnezdo je dobro, ali ako si povređena, ja ću da se brinem o tebi. Nikada neću biti prava sestra, jer nemam o kome da se brinem. Juhu, Ružo, Zekane. Nisu kod kuće. Idu do Ostojinog brda. Sjajno. Gledat će me kako obaram rekord. Pažljivo, Medonjo. Zekane, vidiš li isto što i ja? Izvucite me! Napolje! U redu je, Plavka. Pomoći ću ti. Jesi li dobro, Stano? Znam da je dobro što niko nije bolestan.
ali želim da se brinem o nekome dok ne ozdravi, kao prava medicinska sestra. Ali ako se bilo ko povredi ili razboli, znamo da je sestra Stana tu sa zavojima i lekovima. Da, valjda je tako. Dobro smo! Da, ni ogrebotine. To, uspeo sam. Možda još treba da vežbaš pre no što oboriš taj rekord u brzini, Bane. Nema potrebe. Merite vreme, drugari. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Treba mi pomoć. Moj suncokret je svenuo i tužan. Možeš li da ga razveseliš? Da li si ga zalivao, Medonjo? O, da. Dosta vode. Dobro. Da li je bio na suncu? O, da. Dosta sunca. Možda mu je potreban oslonac. To je baš veliki cvet. Tako je. Zekane, opet si u pravu. Zaista? Da. Ovom cvetu treba pomoć. Prave medicinske sestre. Šta? Sestre? Da, da. Ja ću da mu pomognem. O, hvala, sestra Stano. Zahvaljujući sestri Stani, moje gnezdo je opet čitavo. Oho! Pa, sestra Stana ima o čemu da se brine. Nije samo ljudima potrebna briga. Hej, drugari, odbrojavajte mi. Štoperica je spremna, Medonjo. Jesi li siguran, Bane? Brrrr, napred, Bane! Budi oprezan, hoćeš li? 3, 2, 1, krećem! I potpuno ubrzanje! O ne! Bane! Bane, jesi li dobro? Povredio si nogu, Bane. Ili stomačić. Ali moj rekord. Ne brini sada o tome. Da li te nešto boli? Da. Malo mesta, molim vas. Pomerite se. Hoće li proći? Naravno da hoće, ali potreban ti je odmor. Hvala, sestro Stano. Bane, šta ti to pada na pamet? Prvo ću da oborim rekord, a onda ću da se odmaram. Nema vožnje na rolerima dok se tvoj palac ne oporavi. Izgleda da ću morati da se brinem o tebi sve vreme. Izgleda da sestra Stana konačno ima pravog pacijenta. Dobro je što je Stana tu da pomogne, zar ne, Ružo? Da. Mislim da je tako, Zekane. Pa, ko zna kada će ti zatrebati zavoj ili gips? Je li tako, Ružo? Tako je, Zekane. Nikad se ne zna. Hoćeš li da mi pomogneš da konačno skinem ove zavoje, Zekane? Baš sam hteo da pitam Bane da mi pozajmi rolere. Barem dok mu se palac ne oporavi. Ha, Zekane. Vraćaj se da skinem ove zavoje. U redu, Ružo. Idemo! Sa
Safari sa zvjerkama. Što to čitaš, veliki medo? Knjigu o divljim životinjama. Lavovi, tigrovi i slonovci. Mislim da si hteo da kažeš slonovi, mali medo. Ja hoću da vidim slonovce. Treba da ideš na safari. Safari? Safari, mali medo. To znači da ideš da gledaš divlje životinje na mestima gde one žive. Safari? Safari? Pa, safari? Mislim da treba da probamo. Safari? Kuda idu veliki i mali meda? Da pronađu lavove i slonove. Ali neće pronaći ni jednu divlju životinju u ovoj bašti. Jadni mali meda, biće veoma razočaran. Znam način da im avanturu učinim zanimljivom. Hajde da im napravimo poseban trag koji će da prate. Mali meda će se oduševiti. U redu, Holly. Pogledaj na sto i pokušaj da zapamtiš što više stvari. Vreme isteklo. Bio je tamo plišani meda, banana i... Odustaješ? Ne, sigurno mogu da se setim. Da, odustajem. Lako je. Plišani meda, banana, šolja, četkica za zube, autić, igračka, činija, šešir i kašika. U pravu si! Sigurno postoji lakši način da sve zapamtim. Ja sam pobedio. Ja sam pobednik. I ja mogu da smislim pesmicu da bih zapamtila. Pogledaj, Rozi! Izgledaju kao zebrini tragovi. Ili je to možda nosorog? Wow! Ogromni su! Kao da su... kao slonovski! Gledaj, gledaj! Izgledaju kao... tragovi životinja. Prati, prati! Koja životinja bi ovo trebalo da bude? Noso slono zebra. Pogledaj, tamo. Čini mi se da se nešto pomera. Životinje! Psst, treba da budemo tihi. Ne želimo da ih uplašimo. Rozi, Čupo, šta to radite? Pravili smo tragove koje ste pratili. Shvatam, mali meda je mislio da su pravi. Nema životinja. Izvinite, mislili smo da će biti zabavno. U redu je, Rozi. Izvini, mali medo. Možda u bašti ipak nema divljih životinja. Životinje! To su mravi! Mravi, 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 mravi! Pogledaj! Tako su malecki! Znači, ipak postoje divlje životinje u bašti. Maleckje zveri. Zašto ne napravimo safari sa malim zverima? U redu, Holly, još jednom. Ovog puta treba da zapamtim pesmicu. Banana, banana, plišani meda, kašika i... I? O, ne, opet sam zaboravila. Znam, od sada ću zapisivati sve, tako da ništa neću zaboraviti. Holly, Vile, brzo! Dođite i pridružite se safariju sa malim zverima. Ha ha ha!
ćemo da radimo sa svima njima? Hajde da napravimo mali zoološki vrt, onda ih možemo videti kad god poželimo. Zdravo, mravi. Pokušali smo da im ulepšamo sve grančicama i lišćem, ali izgleda kao da hoće da pokušaju da izađu. Možda će biti srećni ako im damo poslastice. Hajde da nađemo neku. Izvini, Rozi, mislim da puževi ne vole milkšejk od jagode. Mislim da su i šargarepe previše tvrde za leptire. Ali veoma su ukusne. Šta mislite o ovome? Svi vole vilinske kolače. Oni su ukusni, Holly, ali nisu za gusenice. Uhvatimo ih. Čekajte! Ne vraćajte ih u posude! Mislim da su pobegli jer im nedostaje njihova kuća. Mislim da je veliki Medo u pravu. Ja sam hteo da se brinem o njima, a ne da ih unesrećujem. Ne brini, Vile! Možemo ponovo da ih razveselimo. Hajde da ih sve povedemo kući. Nema zoološkog vrta! Ne, izvini, mali Medo. Treba da ih vratimo tamo gde pripadaju. Gde mravi žive? U mravinjaku, evo ga tamo. Srećom, imam odlično pamćenje. Sve pamtim. Evo, izvolite. Doviđenja, leptirići. Sećam se gdje on živi, Čupo. Tamo. Zdravo, zdravo, požići. Bravo svima! Sve maleckke zveri su vraćene tamo gde pripadaju. Ne sve, veliki Medo. Zdravo, mališa. A gde ti živiš? Vil zna, on sve pamti. Nisam siguran. U redu je. Znam kako možemo saznati. Wow! To je moj način pamćenja stvari. Nacrtam ih. I tačno se sada sećam gde žive bubamare. Za mnom! Bubamara! Pitao sam se kuda je otišla. Ona živi tu na mojoj kori. Bravo, Holly! Zdravo, zdravo, bubamaro! Zar nisi tužan što se opraštaš, mali Medo? Ne, gledat ću zverkice bilo kad. Šta to radiš, Čupo? Ovo je moj zoološki vrt, ali ja sam jedina životinja. Ne plaši se, Rozi. Ja znam šta usrećuje ovu životinju. Da, ova životinja voli da bude nahranjena sa mnogo ukusnih grickalica. Ti sigurno ostavljaš trag kao divlja životinja, Čupo. Traga mrvica. Ups, izvini, Rozi. Živići idu u goste. O, obožavam da osetim povetarac na licu dok se vozim. A ti, Zekane? Ja osjećam tvoj šal na licu. Zbog čega Lola hoće da te vidi danas? Pomenula je neko noćenje. Obožavam da budem u gostima! Wow! Kočnice rade!
Ne mogu da preskočim. Ne vrijedi, Medonjo. Prevelik si za kanap. Možda je kanap i suviše mali. Ruža je u pravu. Treba nam veći kanap. Doneću ti jedan čim se vidim s Lolom. Tvoj šal je opet na mom licu, Ružo. Zar Ruža nije divna? Oprosti što kasnimo, Lolo. Važno je da ste stigli, Ružo. Ruža je pominjala da će neko da spava kod nekoga. Da, treba da vas zamolim za uslugu. Odgovor je da, bit će mi čast. Hvala ti. Vreme je da žirići dođu, da borave malo kod mene. Baš žirići? Ali... Pitala bi ostaju za dozvolu, ali iako ga vidim i čujem kako hrče tokom noći, nikad nismo razgovarali. O, kakva šteta! Odmah ćemo da odemo da ga pitamo. Zar ne, Zekane? Hajdemo! Ružo! Šal! Šal! Najbolje si, Stano, posle mene, naravno. Oho, ja bih bio najbolji da mogu da preskočim. Požuri, Ružo, mislio sam da ćeš da mi pomogneš. Hoću da preskačem. Tako će i biti. Za mnom. Zar ne treba da sačekamo Ružu? Ko zna gde je. Hajdemo. Zdravo, Ostoja. Ružo, Zekane, zdravo! Imam poruku od Lole. Poruku od Lole? Za mene? Da, pitala je da li žirići mogu da prespavaju kod nje. Hoćemo! U redu, pustit ću vas da idete. U koje vreme treba da idu? Mislim da smo zaboravili da je pitamo. Kakva šteta što ne možete da razgovarate, Ostoja. Šteta je i što nemamo krila. Tako bih voleo da mogu da letim. Tako je, Plavka. Ona može mnogo brže da stigne do Lole. Plavka! Plavka! Evo me. Da li možeš, Ostoji, nama da učiniš jednu uslugu? Žao mi je, ali trenutno sam veoma zauzeta. Ali ne predugo. Pernata stvorenja više neće da sede na groznim bodljikavim grančicama. Ja, Plavka, izmislila sam sjajno mekano penasto gnezdo. Evo ga, tram! Pa, gde je? Pokazat ću vam ga kasnije. Prijetan dan! Sve je na nama, Zekane. Mislim da Ruža i Zekan nisu tu. Otišli su do Lole, sigurna sam. Vidi ovo! Jedan super dugačak kanap! Treba da ih pitamo. Šta? Šta je sa vama dvoma? Ruža bi dozvolila, samo što trenutno nije kod kuće. Lolo, Ostoja pita kada žirići treba da dođu kod tebe. Neka mališani dođu dok sunce zalazi i dok se dan stišava. Kad počne da se smrkava, Zekane. Sjajno! To, vidi ovo! Tako je! Brže, Medonjo! Hajde, Bane, hajde! Mogu li ja da pokušam? Još malo! Vrti kanap, brže! Uh,
kaže da žirići dođu u sumrak. Sumrak! Idemo! A kada će da se vrate kući? Molim te, odleti do Lole, Plavka. Iscrpljeni smo. Žao mi je, Ružo. Ne prenosim poruke. Ja pravim luksuzna gnezda. Hajdemo, Zekane. Barem je nizbrdo. Šal, Ružo! Šal! Da li je sada na mene red? Pusti Medunju da preskače, Bane. U redu. Ti si sledeći. Ali prvo da vrtiš kanap najbrže što možeš. Obećavaš? Obećavam. Vrti! Toho! Kako sam brz! Jupi! Ne! Šta se dogodilo? Treba odmah da kažemo Ruži. Da, ona je kod Lole. Ti joj reci, Bane. Šta? Baš lepo. Iako sam iscrpljena, Zekane, toliko mi prije ovaj letnji povetarac na licu. Da, baš prija, Ruža. Čuvaj se! To je bilo blizu. Oprostite na smetnji. Što smo vam pokidali crevo? Crevo? Pa, da, imali smo malu nezgodu. Učili smo Medonju da preskače. Nema veze, drugari. A to crevo mi je dalo sjajnu ideju. U redu, Ostoja. Sada razgovaraj s Lolom. Zafrkavate me. Zaista mogu da razgovaram sa Ostojom. To je tako uzbudljivo. Proba, proba, proba. 1, 2, 3. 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 Halo, čujete li me? O, da. Zdravo, Ostoja. Razgovaram s Lolom. Pa, kakvo je tvoje korenje, Lolo? Moje je baš nešto nestašno. Spoljac, hop, hop, spoljac! Gotovo! Verovali ili ne? Prvo pleteno gnezdo na svetu! O, da, tako je udobno i mekano. Šta? Baš izgleda udobno. Možeš da ga poneseš. Baš smešno. Ružo, mogu li da se vozim napred ovaj put? Naravno. Idemo u goste! U pravu si, Ružo. Nema ničeg lepšeg od vožnje dok ti letni povetarac miluje lice. Zekane, skini to gnezdo s glave. Kad stignemo kući, Ruža. Skini to, Zekane. Golica me. I stižemo do Lole. Zekane. Leteći musketari. Ružo, Zekane. Kakva je to buka? Toliko sam dugo ovo vežbala. I konačno je savršeno. Nećete moći da poverujete. Spremni? Wow! To je fantastično, Plavka.
Šta to bi? To je moj dupli salto u letu, drugari. Stana bi voljela to da vidi. I Medonja, i... Organizuj predstavu! O, tako je najfantastičnija leteća predstava na svetu. Pomoći ćemo ti. Ohoho, tako je. Bićemo leteći musketari. O, uzbudljivo. Od uvek sam želela. Treba da vežbamo. Ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari. Kva, kva, kva. Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Wow. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Wow! Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Ha-ha, Plavku. I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokice i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Kvak, kvao! Oprostite, ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda! Pa, što misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam što misliš. O, Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hoćemo, Krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari. Prvo pravilo... Ja bih samo da kažem... Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere. A drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam Plavka. Zvezda. Ovako. Hajdemo, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Ko
konačno! Ne, Bane, nije još gotovo. Skoči, skoči, leti, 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 leti! Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej, hej! Zdravo, Plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Hoću reći, leteće muskitare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Šta? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si! Ja barem nemašem perijem okolo da bi privukla pažnju. Dosta je bilo! Odlazim odavde! Ja odlazim prva. Pst, počinje! Ne, Zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne, šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte! Wow! Jedan... Dva... Treba nam još lepka. Tri... Wow! Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo! Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori! Hrabri, neustrašivi! Leti! Šta je sledeće? Sve izvodimo leteći! Sve ćemo oblake preteći! Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, Zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, Zekane. I ti si, Ružo. Ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda. Harmonija berbe. Ovo je zabavno, veliki medo. Da, nadam se da će ovo biti najbolja berba do sada. Volim vreme berbe, pogotovo veliku zabavu posle. Vreme berbe je i ukusno. Biće dovoljno vremena za to kasnije, Čupo. Moramo još mnogo toga da uberemo.
Da, hajdemo sada. Nastavimo sa radom. Plava ptico, zar ti ne bi trebalo da pomažeš u berbi danas? Pomažem? Ja? Da, naravno. Nikada ne bi uspeli bez mene. Vidimo se kasnije, Hrastivoje. Propustila si jednu i još jednu. Odličan posao, drugari. Završili smo berbu. Ne. Pogledajte ovo. Jedan deo mog voća i povrće je oštećeno mrazom. Šta ćemo sada da radimo? Kakva šteta. Ni veliki Medo. Možda je nešto još uvek dobro. Nije sve uništeno. Ima i nešto dobrog voća i povrća među ovima. Negde. Ove šljive su ukusne. Gospođe, gospodin Mordi puhovi. Šta to oni rade? Vidite, Mordijevi su mi dali odličnu ideju. Pa? Ne razumem. Mi ćemo praviti sofe? ne baš. Ali ako Mordijevi mogu da smisle druge načine za upotrebu voća i povrća, sigurna sam da i mi možemo isto da uradimo. Ali ono je tako gnjecavo. Da? Ali možda to i nije tako loše. Hajde, veliki Medo, pomozi mi da ponesem mnogo gnjecavog voća u kućicu za igru i pokazat ću ti. U redu, Rozi. Pokušaj da upotrebiš što više voća i povrća. Sigurna sam da ova berba može da uspe. Spremna, Rozi. Odlično, idemo. Znam šta mogu sa ovima da uradim. Šta ćeš uraditi sa svim ovim, Vile? Vidjet ćeš. Pa dobro. Izgleda da ću ja morati sam sve da probam. Njam. Šta tu radiš? Sada je još više zgnječeno. Ali od zgnječenog voća se pravi odličan sok. Evo, probaj. Ovo je najukusniji sok od svih. Svaka čast, Rozi. Vidiš, sve to voće ipak nije propalo. Samo je trebalo da ga upotrebimo na drugačiji način. La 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 la. Video sam pečate od krompira mnogo puta do sada. Ne ovakve. Što to radiš? Vidjet ćeš. Wow, to je divno. Uskoro će biti vreme za našu zabavu povodom berbe. Da. Šta nije u redu? Zar se ne raduješ? Mislim da je divno što si uspjela da upotrebiš nešto voća, Rozi, ali još se loše osjećam zbog ostatka. Ne volim da bacam. Razvio sam test onako kako si tražila, ali... Mislim da sam spreman za tvoj deo posla. Stižem.
Drži čvršće, Holly. Malo levo, malo desno. Wow, moja kuća i bašta izgledaju sjajno, Holly. Kako si ovo uspjela? Upotrebila sam tvoje krompire, naravno. Krompire? Dobrodošao na svoju zabavu povodom berbe. Ali šta je sa ostalim povrćem? Kuda je nestalo? Ovdje je... u ovoj velikoj piti. Stvarno? Da, Holly mi je pomogla da je napravim. Vidiš, veliki Medo, voće i povrće nije izgledalo savršeno, ali je bilo dovoljno dobro za jelo. Hajde, probaj. Pa? Njam, njam. Ovo je najbolja pita od povrća koju sam ikada probao. Neka zabava počne. Ura! Ali, gde je čupa? Ne možemo da pravimo zabavu bez njega. Ne brini, Rosie. Naći ćemo ga. Pogledajte. Koštice od šljive. Čupa je nedavno jeo šljive. Ostatak jabuke. Pronašao sam i do pola pojedenu šargarepu. Ovo su sigurno tragovi. Brzo, hajde da ih pratimo. Zdravo svima! O, Čupo! Pogledaj sav ovaj nered koji si napravio. Ups, izvinite. Malo sam se zaneo. Izvini zbog nereda, veliki Medo. U redu je, Čupo. Podsjetio si me da i ostaci mogu biti korisni. Ostaci? Kako? Lako. Ako sačuvam ovo seme, koštice i semenke i zasadim ih, imat ćemo još veću berbu sljedeće godine. Wow, to je pametno. Ostatak će se pretvoriti u novu zemlju koja se zove đubrivo, kojom se hrane nove biljke. Znači, ipak ništa nije propalo od berbe, veliki Medo. Ne, baš ništa. A sada će sljedeća berba da bude još veća. Ura! Vreme je za slavlje! Sve što nam treba je malo muzike. Ups, to nije moja frulica. Šta ti radiš unutra, Ed? O! Radi! Ovo je najbolja zabava posle berbe ikad. Hvala, Rozi. Tako da ništa nismo bacili, hrastivoje. Čupa je čak svirao frulicu od šargarepe. Zar ne, Čupo? Zvuči zabavno, Rozi. Čupo! Nemoguće da si opet gladan. Dovoljno si jeo. Samo još malo. Zatvori oči. Tada! Ogrlica od semenke lubenice. O, Čupo, sviđa mi se. Hvala ti. Nećeš valjda i to da pojedeš, zar ne? Ne budi plesava, Rosie. Ovo je posebna. Čuvao sam je. Čuvao? Za šta? Napravit ću od nje odlične bongose! Medvedićev svitac. Skačem visoko! Tako si spretna, Ružo! Da, ovo je sjajno, Zekane! Drži se! Ponovo! Jače! I mene, ali ne tako jako.
Zvezda! O, lepa je! To nije zvezda, to je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica! Tako je slatka. Meni se ne dopadaju, tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Vidjet ćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica! Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi! Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Plavka, još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Juhu! Pogledaj me, Ruža! Nije loše, Zekane. Nije loše! Fantastično je! Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Gili! Ho! Svi nas čekaju. Gili. Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Oh, konačno! Hajde, zaljuljaj me! Šta ti je to, medvediću? Gili! Pa to je svitac! Tako je sladak. Ne, skloni ga od mene. Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad prije nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali... dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je! Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili! Gili! Šta je bilo, medvediću? Kako je odleteo povređenog krila? Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam, samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je. A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite!
Hajdemo, drugari. Ptičica. Zovem se Plavka. Zdravo, deco. Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je i malen i svetluca u mraku i... To je on! Stani! Gili! Dođi, Gili. Maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne di mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili, Gili, Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Još! Ne mogu više! Hoću da se odmorim! Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Do viđenja. Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan. Gde god da je. Gili. U pomoć! To zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube. Grozne. Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac! Sela sam na njega. Gili! Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Leti? Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac! Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te! To golica! Prestani, Ružo! Prestani! Budi ono što jesi. Da, sećam se kao da je juče bilo. Vetar je tako snažno duvao da sam mislio da će da me iščupa. Znaš, ali od tog dana naprosto obožavam vetar u svojoj krošnji. Baš kao što voliš i kada sam ja u tvojoj krošnji, Ostoja.
Jeste teško biti drvo, ali nije lako ni biti plavka. Božanstveno je kako samo krstari među oblacima. Ja želim da osetim vetar na licu. Dakle, želiš da budeš ptica? Ne, želim da budem drvo. O, hajde da igramo školice, Ruža. Uvek igramo školice, Zekane. Igraćemo se krugova. Školice! Krugovi! Hej, Ružo, Zekane! Dođite da vidite stanu. Nećete verovati. Konačno! Nešto što možemo zajedno da radimo. Šta to radiš, Tano? Ja sam drvo, naravno. Pa šta radiš, pošto si drvo? Osećam povetarac u krošnji. I posmatram stvari i puštam mala stvorenja da se igraju u mojoj krošnji. I pročišćavamo vazduh koji udišemo. Mislim da je najbolje da budeš ptica. Juhu, ko hoće da se igra? Eno, Medonje, da se igramo krugova. Može li školice? Ja bih da igramo fudbal. Baš imaš lep pogled odatle, zar ne, Ostoja? Posmatraš drugare kako se igraju i zabavljaju. O, i drveće ume da se dobro zabavlja, Stano. Zaista? Da. Žirići! Ljubi, Stano, skoči, skoči! Žirići! Ne želim krugove! Igra mi se školice! Zašto ne možemo fudbal? Nećemo da igramo fudbal, ni školice, ni krugove. Igraćemo nešto novo. Znam! Ako Stana može da bude drvo kao Ostoja, zašto i mi ne bi glumili jedni druge? Ja ću da glumim Baneta. U redu, a ja ću da glumim Ružu jer sam najbolji u svemu. O, mogu li ja da glumim tebe, Medonjo? Ti stalno bereš voće i pripremaš lepe kolače. U redu, Zekane, ako ja mogu da glumim tebe. Jedva čekam da dremam u tvojoj ljuljašci. Zamenimo se! Zdravo, Plavka. Hajde da se trkamo. Otkud ti u Banetovom automobilčiću? Glumim Baneta. Gledaj kako pobeđujem. Wow, ali nije fair. Nisi rekla sad. Bom, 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 bom. Hajde, Bane, otpevaj mi pesmu. Molim? Ti si Ruža. Ruža uvek peva pesme svom Zekanu. A ja sam Zekan. U redu. Zekane, Zeko, živeo nam ti. Zekane, Zeko, volimo te svi. Niu, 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 niu. Hvala ti, a sada moj jojo. Šu, to me kolica. Uživam da posmatram naše drugare. A odavde sve izgleda neobično. Ruža se vozi u autiću, dok Bane peva. I tako me boli granje. Pokušavaju da budu neko drugi, ali ja nikako. Najbolje je biti Plavka. To gnezdo je divno. Da pogledam. O, polako, Plavka. O, ne. Preteška si. Pokazat ću Loli svoj kostim drveta. Veoma lepo. Zapravo, Bane ne voli cveće. Već samo fudbal. O ne! Bane!
Anetova omiljena lopta. Probušena je. Kako Medonja može da nosi ovaj debeli džemper? Prokuvao sam. Ne, Medonjina korpica! O, da. Već sam se navikao da budem ruža. Ova ljuljaška je tako udobna. Bane, hoću reći, ružo, polomio sam Zekanovu ljuljašku. Šta sada da radim? Ne znam. Ti treba da znaš. Ti si ruža. Ona uvek pomogne Zekanu. Tako je teško da budem neko drugi. Ne želim više da budem ruža. Ja sam Bane, niko drugi. Kakav divan kostim stano. Želela sam da budem drvo, ali kada sam videla svoje drugare kako se igraju, opet sam poželela da budem stana. Zabavno je da budeš neko drugi, ali jedino je moguće da budeš ono što jesi. Ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem drvo. Oprosti zbog lopte, Bane. O, ne brini, i ja sam svašta zabrljao. Hej, Zekane! Da? Možeš li ponovo da budeš pravi ti, pre nego što Medonja sve upropasti? Ova igraonica je zaista premala za mene. Žao mi je, Medonjo, ali polomio sam tvoju korpicu. U redu je, polomio sam ti ljuljašku. Šta? Najbolje je biti plavka. Haha, ja sam najtalentovanija. Najbolje je da budemo ono što jesmo. Postoji nešto što svi umemo. Da pomognemo jedni drugima. Kao nova. Gotovo. Očistio sam. Više ne glumiš prvo, Stano? Ne, nisam baš uživala u tome. Pa, drago mi je, jer danas nije imao ko da me onako zasmejava. Nedostajala mi je Stana. Hvala, Plavka. Da, ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem Stana. Jupi! Želim da budem drvo s vetrom u krošnji ostoja. Hajdemo, Stano! Vreme je za igru! Ali više volim da budem Stana. Stižem! I to najbolja Stana na svetu. Najbolje je da budeš ono što jesi, pogotovo ako si plavka. Ta-da! Plavka, jesi li dobro? Ako sada pogodim, ja ću pobediti. Ako bi mogla da budeš neko drugi, koga bi izabrala? Ne znam, Zekane. Recimo, mene! Srećna sam što sam ono što jesam, hvala. Ali ja sam brižan, zabavan sam, imam prelepe uši. Ometaš me u igri, Zekane. I uvek pobeđujem. Vidiš da sam u pravu? Zekane, namerno si to uradio. Da.